je divno je, znači, da možemo mi nešto kažemo, a? Znači... Sa Vrajme, Ali i Farovi su došli u Čarastiru. Vampir. A ovo se nova nešto je. Da, da.
Thank you.
bolest. Ajde, ajde. Možda bi imamo nekakve
Još i dare. Pogrešno smrti. Šest, dva. Šest, dva. Šest, dva. Šest, dva. Šest, dva.